Ne znam da li sve ovo dobro vidite. Ovo su pantalone, verovali ili ne. A slušajte i sad najavu. Nikola Todorović ceo život vodio je borbu sa gojaznošću. U svojoj najgoroj fazi imao je preko 200 kilograma. Tada je, pretpostavljam, nosio ove pantalone, a onda je doneo odluku koja je potpuno izmenila njegov život. Rešio je da iskoristi čudo koje medicina danas može da izvede. Smanjuje želudac pomoću Omega Bypassa. I vidjet ćete, nije se pokajao, već se prepolovio i ovog jutra je naš gost. Nikola, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. I hvala ti što ćeš podeliti svoju priču sa nama. I sad ću te ja zamoliti, samo čiste ilustracije, da dođemo slobodno, ustani ovdje ispred ovog video bima našeg, dođi. Sad da pokažemo našim gledalcima koja je tu zapravo razlika. Nikola, to su tvoje pantalone iz kog perioda? Pa to je neka 2014. recimo godina, znači otprilike sad bih mogao ceo da stanem u jednu nogavicu, a bilo bi vjerojatno još i viška posle toga. Za koliko danas imaš kilograma? Pa tu sam negde malo preko 100. Malo preko 100, znači ti si se, pa nismo mi pogrešili, bukvalno prepolovi. Evo, pogledajte još jednom. Nikola, pa danas kada vidiš ove svoje pantalone, šta pomisliš? Pa ja ne mogu da zamislim više sebe u tom izdanju. Baš nikako. Sad, da li ovo jedini stari komad odeće koji čuvaš ili... Najupečatljiviji, recimo. Najupečatljiviji. Hvala ti najlepše za ovu pokaznu vežbu. Izvoli, molim te na svoje mesto. E sad, ti si odlučio da svoju priču podeliš i sa našim gledalcima i sa čitalcima našeg portala nova.rs. Zbog čega? Primarno zbog toga što znam da ima još dosta ljudi koji imaju isti problem ili još i veći problem, a možda nemaju dovoljno informacija. I eto, na neki način, pošto sam ja već nisam završio celu priču, još mi je ostalo da radim na tome, verujem da bi možda mogla pomogne drugima koji razmišljaju o tome, o sličnim procedurama, da naprave taj isti iskorak. Ili makar nešto da učine na tome da isprave taj problem u svom životu. I znaš kako kažu, ajde da krenemo od početka. Ti negdje si i od detinjstva vodio bitku sa viškom kilograma. Negdje što sam ja uspeo da saznam, ti si već negdje u osnovnoj školi potražio prve savete lekara, potražio prvu pomoć. Da, tako je. Ja sam od vrlo ranog detinjstva bio gojazan i negdje u šestom, recimo, osnovne škole sam išao na ispitivanja u Tiršovu da provere da li je u pitanju problem hormonske prirode ili nešto drugo. I tada su prosto utvrdili da ne. To je neki, hajde da kažemo, metabolički poremećaj uzrokovan prevelikom ishranom i premalom fizičkom aktivnošću. Da, stilom života. Stilom života, da. Sada i onda posle osnovne škole dolaze te osetljive pubertetske godine. I sad izvinjam na ovom pitanju. Da li si potražio nekada i pomoć psihoterapeuta da ti pomognu? Da li si, na koje si sve načine pokušavao da izgubiš kilograme? Razne. Bio sam i kod psihoterapeuta više puta i to jeste urodilo plodom. Doduše, u gimnaziji kada sam išao nisam baš bio srećan ishodom tog razgovora tada, ali kasnije sam više puta išao kod različitih psihoterapeuta i to zaista i preporučujem ljudima kao možda isto jedan od prvih koraka koji bi trebalo da načina porazgovaraju s nekim na tu temu i da dobiju tu vrstu podrške. Bio sam kod raznih nutricionista. Nikada nisam držao dijete ove koje su, da kažem, popularne dijete po internetu i to što se... Nego propisane dijete. Tako, uvek sam išao kod lekara, uvek sam držao propisane dijete. Uspevao bih da smršam, ali dolazilo je do tog jojo efekta i vratio bih sve što sam smršao i još više. A šta, da li ti posustaneš negde u toj borbi, digneš ruke i onda se vratiš starim navikama? Obično se to dešavalo ili kada sam previše ophrvan stresom u životu nevezano za sam proces mršavljenja, recimo zbog posla ili zbog nekih porodičnih situacija, ili kada prosto je ta dijeta toliko restriktivna da mi se smuči i onda bih radije da ne jedem ništa nego to što je propisano dijetom. I čovjek može to naravno da izdrži neko vreme, ali ne može previše. Tako da... Da se tebi je i struka, ti si u IT svetu i negde ne zahteva se od tebe ni pešačenje, ni neki aktivan radni dan nije pred tobom, već sedenje za kompjuterom. Interesantno mi je bilo 2010. godine, ti si zahvaljujući dijetama uspeo da smršaš do nekih 160 kilograma, ukoliko ne grešim, i
tada isto nisi uspeo. Nije te držalo ni to kada vidiš da si postigao neki rezultat, tada si izgubio 40 kilograma. Da, tada sam izgubio dosta, ali prosto nakon te 2010. se desio neki splet okolnosti gde prosto previše životnih problema odjedan put mi se dogodilo i ja sam onda pobegao u hranu kao neki jedini u tom trenutku način da sebi malo olakšam celu tu priču. Mislim, to je na neki način substitucija za neke druge stvari, verovatno. A kako su na te tvoje i uspone i padove reagovali ljudi iz tvog okruženja? Pa, uvek su me podržavali kada bih pokušavao, znači, da smršam. Ali moram da priznam da nisam, kako da kažem, previše polagao do mišljenja drugih u tim trenucima, nažalost. Znači, svi su bili tu, svi su me podržavali. Međutim, kada bi me savjetovali, ja sam nekako mislio da ja znam najbolje na kraju krajeva šta je to što mi treba i kako ja mogu sve da rešim i to sve. Međutim, očigledno je da to nije bilo tako. Da nisi ni znao, a da nisi ni mogao. I trenutak kada ti rešiš, kada uopšte uđeš u to razmišljanje o hiruškoj intervenciji, znaš kako kaže naš narod, uradit ću sve da ne idem pod nož. I te intervencije nisu, sad i to bih da naglasim ovog jutra, to nisu nimalo naivni hiruški zahvati, vrlo postoji tu i opasnost i određenih rizika, ali koji je bio presudni trenutak, ti sediš za kompjuterom i kažeš, e, nećemo više, Nikola, sada ti je potrebna ozbiljna pomoć. Ja sam negde od 2013. počeo da razmišljam o tome, međutim nisam i dalje ništa činio. Do 2015. kada sam imao zaista ozbiljan zdravstveni problem, ja inače patim od hipertenzije i bio sam i u nekom preddijabetnom stanju koje sam nekako znao za to, ali nisam ga dijagnostikovao i u jednom trenutku dok sam sedao na poslu, prosto osetio sam kako mi leva noga trne, kako postaje užarena i onda sam video kako je natekla strašno i to je možda nešto što me osvestilo. Znači, da, gde mi je palo na pamet onda da, ok, očigledno je da moj kvalitet života nije veliki i da je pitanje koliko ću godina na kraju krajeva moći da doživim, ali da bi mogla se desi nešto što je u mojoj glavi bilo još možda i strašnije, a to je da možda ostanem invalid i da možda padnem nekome na teret. Da je neko drugi brine o tebi celog života. I to mi je bilo potpuno nekako neprihvatljivo i to je moment u kome sam ja odlučio da moram nešto da uradim radikalno po tom pitanju. I zamolio sam kolege, imao sam puno podrške od svoje firme u kojoj dalje radim, zamolio sam kolege iz Slovenije da vide koje su varijante tamo za operaciju. Da, ali sve te varijante koštaju? Da. Ja pretpostavljam da to nije ni malo jeftin hiruški zahvat. Nije jeftin hiruški zahvat, ni ovde, ni tamo. Doduše, u Sloveniji je tada bio jeftiniji nego ovde. Interesantno, ali kao što rekoh, imao sam podršku firme i u tom smislu, tako da sam mogao da se pozabavim time. Sad kada dođeš na razgovor sa doktorom, šta u Sloveniji, šta ti je rekao doktor iz Slovenije? Koji su svi rizici koje se ti prihvatio pre ulaska u operacionu salu? Dobro, za početak, čisto i da ljudi budu svesni, nije moguće odmah uraditi operaciju. Potreban je jedan period pripreme na više različitih načina. Da bi se uopšte smanjio rizik od operacije, neophodno je prvo smršati pre same operacije. Ona se može u nekim hitnim situacijama raditi i odmah i sa tim kilažama, međutim, prosto rizik da nešto pođe po zlu je preveliki. I onda je preporuka lekara bila da prvo jednu godinu dana prirodnim putem i uz pomoć, recimo, tog gastričnog balona koje je neko pomoćno sredstvo, skinem što je više moguće kilograma pre same operacije. Tako da sam ja sa 216 kilograma, koliko sam imao najviše, spustio na neki 167 pred samu operaciju za godinu dana, otprilike. Ja bih u tom trenutku, ne mogu da budem u tvojim cipelama, ali pomislio, pa eto, ako sam uspio da dođem do 167, možda mi nije potrebna operacija. Znao sam u tom trenutku da sam i više puta pre toga tako uspevao i uvek se vraćao nazad. A drugo, uz razgovor sa hirurgom koji je ogromno iskustvo imao, uradio je preko
1300 operacija te vrste. On je sam rekao da sam ja slučaj koji je apsolutno indikovan za tu vrstu operacije i da će meni jako, jako teško biti da permanentno rešim taj problem bez operacije. I postoji više različitih oblika operacije. Ovo što sam ja uradio je neki naj, kako da kažem, radikalniji. I šta znači? Šta podrazumeva taj najradikalniji oblik operacije? Šta su oni tebi uradili sa želucom? Suštinski, u tom obliku operacije, želudac se smanjuje otprilike na veličinu oraha i radi se bajpas prvih nekoliko metara creva. Tako da niti može da se pojede neka veća količina hrane dok se želudac ponovo malo ne proširi, a i to što se pojede se ne resorbuje organizam. Da li ste rekli koja je bio veličine tvoj želudac pre intervencije? Nisu mi to rekli, ne, ne. Ali mislim, on je i dalje prisutan, on se ne odstranjuje hirurški, on se prosto samo zašije tako da se formira od starog želuca novi želudac, a ostatak ostane zašiven i neupotrebljiv. I sad pitah te ja, koji su sve rizici bili? Šta su ti rekli, Nikola? Može da pođe po zlu, to, to i to. Najveći rizik je, kao i obično, neka tromboza, znači nakon operacije, u tom postoperativnom periodu. Ja sam zbog toga bio izuzetno disciplinovan i pridržavao se svega što su oni meni odredili da treba da se radi. A sama operacija se radi laparoskopski. Dakle, trajala je negde, ja mislim, 4 sata otprilike. I tokom same operacije, ono što on rekao je da je najveći rizik zapravo da on dok ne otvori i dok ne uđe unutra, ne može da zna da li zapravo može da izvede tu operaciju. Zato što bez obzira na ultrazvuk i na ostale ispitivanja, sam proces operacije može da varira. I naravno, on me kao hirurg uveravao da on u svojoj praksi nije imao niti jedan smrtni ishod. Da li ti si legao na hirurški sto, ne znajući da li će taj zahvat se uopšte desiti? Tako je. Tako je. I kad se probudiš, koliko traje oporavak? I interesantno mi je koliko se promene zapravo neke navike kada reču o ishrani. Pa, sam oporavak od operacije traje par dana, ne više od toga. Ja sam ostao nekih, ja mislim, 2 dana u bolnici i posle toga još nekih 5 dana sam ostao u Sloveniji na observaciji. Ali navike se menjaju odmah, zato što nakon same operacije vi ne možete da jedete bukvalno ništa. Znači, možete da unesete možda kašiku supe, kašiku jogurta par dana posle operacije i to traje neko vreme. Čuo sam da si imao pištolj u ušima, ako tako mogu kažem. Jao, da, to je jedna čudna nuspojava koja se desila malo kasnije, pošto sam u prvih mesec dana nakon operacije izgubio 17 kilograma. Koliko prvih? Prvih mesec dana nakon 17 kilograma, da. Pola kilograma dnevno, ajde sad. Da. Pa, kao što rekao, čovjek ne može ništa da jede i onda je i logično da mršavi tako naglo. I zbog tog naglog mršavljenja organizam crpi svu mast iz organizma i onda je potpuno čudna stvar. Te koščice u uhu koje imamo pridržava u suštini tu mast. Znači neka vrsta masnog tkiva. A organizam kada gubi tako naglo kilažu, on crpi svoju energiju iz bilo kojih izvora masti koje ima u sebi i onda je prosto malo izgubio i masti iz tog dela i te koščice su se pomirile. Da li nakon operacije ima neka hrana uz koju si pre uživao, ali da sada ne možeš i kada se vratile neke normalnije navike da okusiš? Nažalost, ne. Ja sam se nadao da će se desiti ono što se desi nekima, a to je da ne mogu više recimo da jedem slatko. To se desi nekima koji urade ovu operaciju. Meni se to nije desilo, tako da i dalje, nažalost, periodično jedem slatkiša, a volao bih da ih ne jedem. Da li sad postoji operacija da ti ponovo proširi želudac na onu veličinu koja je bija? Ova operacija nije reverzibilna, ali sam želudac se može proširiti ukoliko bih ja jeo sada ponovo nekontrolisamo. E pa to sam te pitao. E sad, tebi se, mislim, rekli smo tu, ti si sada negde u sred procesa. Naime, šta se dešava? Pri kraju. Pri kraju, a je, sad pre kraju, ja mislim da je još jedna operacija ostala kod plastičnog hirurga, ukoliko ne grešim. Naprimjer, dolazi do velikog viška kože. I ti si do sada bio na 2 operacije, ukoliko ne grešim. Tako je. Bio sam na 2 operacije. Operacije sam kod nas radio, pošto imamo vrhunske zaista plastične hirurge i kod nas dolaze iz celog sveta, pa nisam video potrebu da idem negde dalje. Uradio sam jesenas prvu operaciju, znači gornji stomak, i pre nepune 4 nedelje sam radio drugu operaciju. Pre 4 nedelje? Da, da. Da. A šta je bila druga? Donji stomak, male korekcije gornjeg stomaka i noge. I kako, sad ja mislim da je
tu oporavak mnogo i bolniji nego nakon same... Pa kompleksnije, da. Zato što je i duže i trajala. Ova prva operacija je trajala 9 sati pod opštom anestezijom, druga operacija je trajala 7 sati pod opštom anestezijom. 9 i 7 sati? Da, da. Kako se osjećaš? Sad ja možda postavljam i banalno pitanje, slobodno mi reci. Kako se osjećaš nakon oporavka? Da li si kao u tuđoj koži, u novoj koži, kada se ostrani jedan dobar deo tog organa? Jako je čudan osjećaj bio, naročito nakon te prve operacije. Imao sam prosto osjećaj kao da imam rupu u stomaku nekako. Znači, nije to opisivo. I da, zaista, sve to nekako zateže čudno i zaista kao da nisi u sopstvenoj koži, ali navikne se čovjek na to i sad mi je jako teško da zamislim sebe kako sam izgledao i kako sam funkcionisao pre toga. Znači, to je toliko jedno ogromno olakšanje koje ne mogu ni da opišem. Niko ko nije prošao kroz to i ko nije imao to iskustvo, ne može to ni zamisliti. Kada je sljedeća? To je, ti imaš još jednu operaciju? Da, trebalo bi još jednu operaciju za ruke, grudi i leđa. Ovaj, to će biti negde na jesen. Pa kad prođe ovaj, nekih 6 mjeseci otprilike koliko je potrebno da se čovjek stabilizuje. I da li je tada završen taj tvoj preobražaj? Pa ja bih rekao da ne, zato što prosto deo preobražaja i promjena svih životnih navika. Ja sam, pored same ishrane o kojoj smo pričali, jako mnogo investirao i u fizičku aktivnost i sve vreme sam na psihoterapiji da bih dobio podršku u tom nekom procesu. I ja sebe tretiram na neki način vjerojatno kao neki bivši pušač koji nikad ne sme da pomisli da upali cigaretu, zato što uvek može da se vrati na to. Možda ne baš toliko ekstremno, ali znam da ako izgubim kontrolu na malo neki duži period, da lako može mi se desi da ponovo vratim kilo. Da se vratiš u svoj začarani krug. Da, da. Tako da, ali je ono što je dobro je što je čitav ovaj proces me osposobio za to da sada mogu da uživam u nekim potpuno novim i potpuno drugim stvarima. Koje su to nove stvari? Evo, za kraj nemamo, probili smo svoje vreme, ali koje su to nove stvari? Pa evo, za početak, znači mogu bez većih problema da odem i da se prošetam tako 10 km po nekoj lepoj prirodi i da uživam u tome i da zaboravim potpuno i na hranu i na sve oko sebe. Mogu da vežbam u teretani, mogu da vozim bicikl. Dan je kao idealan za to. U jednoj rečenici, savjet za sve one koji se nalaze u istom začaranom krugu kao i ti ili koji se nalaze, ajde da budemo slikoviti, u pantalonama kao i ti? U jednoj rečenici idite i razgovarajte s nekim. Znači, vrlo je bitno da vam neko stručan predoči koje su opcije i da vas na neki način postavi na pravi put. Nikola, hvala ti najlepše. Ja ti vraćam tvoje pantalone i neka ovo bude samo... Moje bivše pantalone. Pa vidiš kako tvoje bivše pantalone i neka ostanu bivše zauvijek. Nikola, neka budu samo povode za razgovor. Ja bih volio da te ugostimo ponovo u našoj emisiji, da ispratimo zbog svih onih koji su u istom začaranom krugu kom si ti bio, kako teče tvoj oporavak. I hvala ti najlepše što upravo o ovoj temi govoriš otvoreno i bez ikakvog ustezanja. Hvala što ste mi dali priliku i nadam se da će ovo moje gostovanje biti nekome od koristi. Ja sam siguran da hoće. Hvala najlepše. Bio je ovo sjajni Nikola Todorović, naš gost ovog jutra.